Mislim da ova posvećenost boljim dobrosusedskim odnosima, slušanju, razumevanju, tome šta treba da kažemo, to je osnov, dakle temelj za to zašto smatram da odnosi između Sjedinjenih Američkih Država i Srbije će napredovati i to sve brže nego što je to bio slučaj u prošlosti. Nekoliko govornika je pomenulo strateški sporazum u oblasti energetike. To je od ključnog značaja za budućnost srpske privrede, za budućnost samih Srba i za budućnost celokupnog regiona. Tako da kada vidimo spremnost za saradnju na polju zelene energije, kada vidimo spremnost za deljenje tehnologije u ove oblasti, tu vidimo situaciju gde rast može da bude podstaknut tim fokusom na zelenoj energiji i napretku. Mislim da ima tu puno razloga za zadovoljstvo na osnovu tog sporazuma koji je potpisan u Vašingtonu. Ja se radujem daljim sporazumima takve prirode. Kada reč o strateškom partnerstvu, on ne može postojati ukoliko ne sednete zajedno i razgovarate o svojim pogledima na svet i o strategijama koje primenjujete u tom smislu i u našem slučaju šta mi primenjujemo i da vidimo da li možemo da pronađemo neki zajednički neku zajedničku liniju i to smo upravo radili sa Srbijom proteklih godina u našoj saradnji. Ne bi trebalo da zaboravim, zanemarim temu Kosova, znam je da je to ogromna tema za mnoge od vas u ovoj prostoriji i razumevam bol koji postoji od vas prema tom pitanju i mnogi od vas u ovoj prostoriji su možda i došli sa Kosova i ja zaista uvažavam stavove koji su iskazani ovde danas. I mislim da je izuzetno važno da svi sarađujemo sa Evropljanima, sa Evropskom unijom. Evropska unija je svoje napore uložila i iskoristila svoj prestiž i sve dobre stvari kojima raspolaže kako bi videla da li postoji način da se napreduje, kako bi Evropska unija kroz proces dijaloga mogla da stvori pozitivne rezultate. Znam da su ovo teška vremena, mračna vremena, ali znam da na osnovu onoga što smo videli u drugim delovima sveta, da ovakvi problemi mogu da se reše. Ponekad, kada mislite da ništa neće napredovati, to su ti mračni dani, onda odjednom, gle, nešto pozitivno može da se dogodi. Tako da bih apelovao na sve ljude koji su zabrinuti zbog ovog pitanja, koji donekle misle da je Srbija napuštena po ovim pitanjima, da pokušaju da razumeju, da svi zaista razumemo potrebu da se reši problem Kosova, da se pruži odgovor na činjenicu, da imamo sporazume nekih 12-13 godina već za zajednicu opština sa većinski srpskim stanovništvom i mi to podržavamo kao osnovni stup tog procesa u predstojećem periodu.